Pomoz Bog, braćo Srbi! Pomoz Bog, srpski obilići, ratnici sa ovih prostora! Jače, jače! Tvrd je orah, voćka čudovata, ne slomi ga, a zube polomi. Ja sam to rekao, a to je rekao jedan najveći među Srbima, Petar Petrović Njegoš. I to stoji u srpskom narodu, jer svaka strana sila polomit će zube na srpskom orahu. Srpski narod je bacio te crvene okove. Srpski narod se sada bori protiv fašizma. Bori se protiv fašističke Nemačke. Jel, shvatite, braćo, ustaše su mali, jadni i bedni, mi ćemo ih pojesti za doručak. Ali iza njih stoji Treći Rajh. Zapamtite to. Tenkovi Leopard nisu pravljeni u Zagrebu, nego u fašističkoj Nemačkoj. Shvatite da mi, ako treba, ići ćemo i do Berlina i oslobodit ćemo i taj narod od novog fašizma. Ali srpski narod su sada tigrovi i srpski narod će im vratiti sve. Ja sa ovoga mesta moram da opomenem vas, srpski narod. Vi ste svuda najveći organ, jer vi birate sve živo. Ja moram da vas opomenem. Rađa se novi komunizam u Bosni i Hercegovini. To nije dobro. To ne valja. Generalčići i razni drugi dupelisti koji se nisu borili, koji ne znaju šta je miris leševa, miris paljevine, ne znaju šta znači mrtvi pogled zakovanog deteta na balvanu i njegov pogled samrtički. Oni to ne znaju. Oni koji sede u Beogradu, u SSNO-u, ona bagra koja greje stolice gde samo mogu da dobiju hemoroide. Nama oni nisu potrebni. Nama su potrebni ratnici, ljudi sa mudrima, ljudi koji će ovaj narod da dovedu do konačne pobede i do našega sna. A naš san nije samo Krajina i Bosna, naš san i su ujedinjene srpske države, United States of Serbia. 500 godina bili smo pod Turcima. Ja sam govorio u jednom muslimanskom mestu, zove se Janja, mestu koje je bilo opkoljeno od mojih jedinica. Nije miš mogao da izađe iz njega. Ja sam ušao sa moja dva oficira unutra i držao sam govor pred 5000 muslimana i rekao sam im, 500 godina mi smo bili pod vama, mi jedemo istu hranu. 500 godina vi ćete biti sada pod nama da remiziramo, da bude 1-1. Nažalost, moram da vam kažem da među nama postoji srpske stoke. Srpske stoke, da. Jer na nas su pucali i Srbi. Srbi su pucali na nas. Srbi koji su se priklonili ustašama da bi spasili toga trenutka svoj jadni, bedni život. Krajina ima za sada jednog generala, generala Đukića, Đuku. I to je taj sa mudrima. On je od prvoga dana pomagao srpski narod.
On je dao prvo oružje. I nećemo da se zavaravamo. Mi hoćemo ujedinjene srpske države.